U skladu sa okolnostima, rukovodstvo osnovne škole Dimitrije Tucović i nastavničko veće dogovorili su se oko načina realizacije nastave na početku nove školske godine u saglasnost nadležne školske uprave. Sa novim načinom funkcionisanja nastave učenike i roditelje upoznala je direktorka škole Milka Vasiljević. Ja ću da vam poželim srećan početak i vama i nama. I ova godina je malo karakteristična. Kao što vidite, nalazimo se u dvorištu srednje škole, vidite skele, vidite radove, sve ste u više navrata obavešteni. Ostaćemo ovde, bit ćemo podstanari kod nastavnika, profesora u srednjoj školi, nadam se negde do oktobra, kraja oktobra. Ja se nadam da ćemo već tad imati uslove da pređemo u naše prostorije. Ja vas molim ovom prilikom za malo strpljenja, tako da merkali smo i vagali šta je najbolje. Ovde nisu samo deca prvaci, već i svi mlađi razredi. U više navrata smo razmišljali šta, kako preduzeti, gde đake smestiti i procenili smo da su oni ovde najmirniji, najbezbedniji, najsigurniji. Vasiljevićka ističe da je na prvom mestu bezbednost učenika dok traju radovi, kao i održavanje postojećeg kvaliteta nastavnog procesa, i pozvala sve roditelje i učenike da strpljivo podrže ovakvu odluku škole, jer je ona zasnovana na dobrobiti učenika.